I tako se mi vozimo i vozimo danima sa nepoznatim, skoro nepoznatim ljudima u metalnoj jednoj kutiji. Stignemo jedno veče u neki ruski grad, rezervisali smo hotel unapred, pošto više nismo mogli da spavamo po kampovima. I lepo piše na telefonu da se taj hotel zove John pa nešto, ali Rusi to kažu John i oni to pišu John. I mi sad ne možemo da nađemo Johna, pošto nema nikoga u sred tog grada. Nađemo Johna, nastavimo dalje i kažemo, ok, nećemo više da jurimo hotele, idemo ipak u kamp. Dođemo u neki pesak u Kazahstanu, već pada mrak oko 7 sati, sad kao, ajde, treba da nađemo mesto za kamp. Kreće diskusija, ajde stanemo ovde, nemoj tu, stani tamo, nemoj na put, stani pored puta i to. Na kraju, zaglavimo se u pesku. Ništa, čekaj da te iskopaju. Ponovo se preorijentišemo i kažemo, ne, nema više kampa. Idemo u hotel. Dođemo u Uzbekistan, u Buharu, rano ujutru, svi su super, stvarno divni ljudi. Ali oni ne umeju da koriste mape. Znaju svoj grad, ne treba i mapa Buhare. Ne mogu da nam pokažu gde nam je hotel. I tako, idemo dan za danom, grabimo napred, stalno upoznajemo nove ljude, gledamo nove landscape ispred nas, nove izazove i u stvari učimo šta sve možemo, a da nismo ni znali. To je za nas putovanje. Mongol Rally se održava od 2004. godine. Iako se zove rally, to nije prava trka, već je pre svega putovanje i druženje, koje počinje tokom leta u Engleskoj, par dana kasnije se u Češkoj organizuje check-out party na kom se pridružuju i timovi iz kontinentalnog dela Evrope, ali i ljudi iz celog sveta. Učesnici dolaze iz Amerike, Australije ili čak Novog Zelanda. Otprilike 200 do 400 timova svake godine krene na put. Sledeća stanica je Ulan Bator, mnogo pustinja, granice, kvarova automobila i kvarova stomaka i 1000 km dalje. Ne postoji tačno određena ruta, već timovi u zavisnosti od vremena, novca i viza koje imaju na raspolaganju biraju put. Svake godine mnogi odluče da prođu i kroz Srbiju i neki ste u njihovim šaranjem automobilima možda i sreli na naplatnim rampama ili možda i niste jer su kampovali iza vaših dvorišta ili na nekoj njivi. Do ove godine postojalo je pravilo da automobil ne može biti stariji od 10 godina, jer se on ipak formalno uvozi u Mongoliju i to je njihov carinski propis kao i u svakoj drugoj državi. Ovo se promenilo, tako da od naredne godine ponovo će se moći ići sa starijim vozilima, što je posebno draže i liči na neke romantične relije oldtimera. Ako mislite da je to nemoguće, evo samo podatak da je prvi automobil koji je prešao put na prvom reliju bila peglica, a mnogi ozbiljniji automobili su završavali zaglavljeni u pesku. Također, ko krene sa džipom ili autom većim od 1200 kubika može da računa na podsmeh zbog pod znacima navoda varanja i za to plaća kaznu, odnosno mora da uplati dodatni novac u dobrotvorne svrhe. Automobil se ostavlja na cilju ili tačno određenim mestima ukoliko ne može da završi, gde ga organizatori preuzimaju, sređuju i na aukciji u Ulan Batoru prodaju. Gde ti automobili koji stignu imaju određenu kolekcionarsku vrednost. Do sada je na ovaj način više miliona dolara prikupljeno u dobrotvorne svrhe tokom ovih 10 godina održavanja. U slučaju da se ide ambulantnim vozilom, on ima posebnu vrednost pa se ne prodaje na aukciji, već se direktno donira humanitarnim organizacijama koje rade u Mongoliji. Nakon završetka smo saznali da je naš auto, ovaj na slici, završio u ustanovi za decu sa posebnim potrebama. Cilj je u Ulan Batoru nekih 20 do 40 dana kasnije, jednom nedeljom se organizuje žurka za sve koji su te nedelje pristigli. Kako žurka izgleda, možete zamisliti mornare koji su se dalekog puta došli u luku i pritom kogod je bio na moru sa Englezima može da dobije neku predstavu. Ako se stigne kasnije, ljudi su se već vratili svojim životima, ali tu su i dalje organizatori koji su zaduženi oko formalnosti sa vozilom. U avgustu ove godine jedan tim konačno stigao, a krenuli su u julu prošle godine. E sad, kako sam došao na ideju da se uputim na ovo putovanje? U to vreme, 2006. godine, kada sam saznao za rally, bile su nam potrebne vize za putovanje, tako da je i do Segedina bilo dosta naporno stići. Ali fotografije koje su stizale sa puta bile su toliko upečatljive da sam rekao sebi, ok, ovo je jedna od tih stvari koje moraju da se urade. Par godina kasnije, 2010.
pomislio sam, ok, sada ili nikad. Slučajno se zadesilo da sam u vreme otvaranja prijave za rally završio jedan posao, a domaći klijent je platio na vreme, što je verovatno bio znak sa neba, i tada sam razmišljao, ok, kliknut ću na submit, pa šta bude. Tokom narednih par meseci, tokom kojih se ništa nije dešavalo, već sam ja i dalje razmišljao koliko je to bila dobra odluka, negde oko nove godine pričao sam sa kolegom iz Zagreba oko posla i recimo nekih 6 sat Skype-a, kažem, ok, ne mogu više u kompjuterima, ajde nešto sasvim drugačije. I spomenem pritom da sam se prijavio za rally. U roku od 30 sekundi sam imao partnera u tom poduhvatu. Ispostavilo se da je njegov dobar drug išao par godina ranije i on od tada planira potpuno istu stvar, samo nema sa kim. Moja prva ideja je bila da idemo jugom. Osim toga što je automobil dosta jednostavan, on posjeduje neki comedy value, a i realno jedino je što sam tada mogao sebi da priuštim. U jednom momentu smo počeli da razmišljamo i o ambulantnom vozilu. Ja nisam imao nikakvu ideju kako doći do njega, ali drugi Srđan je u posljednjem trenutku uspio da pronađe licitaciju na kojoj se prodaju ambulantna vozila, organizuje kupovinu i druge formalnosti vezane za registraciju. Sa tim ambulantnim vozilom smo mogli da priču učinimo još većom, tako da su sa nama krenula i dva Ivana iz Novog Sada. Oni su doneli novu energiju, a iskoristili su priliku za svoj filmski projekat na temu ekologije. Tu su imali mnogo dobrih ideja, a jedna od, po znacima navoda, boljih, koju još nisam siguran da sam im oprostio, bila je snimanje fabrike u Novom Kuznjecku u Sibiru, inače velikog zagađivača sredine, gde nas je zaskočilo obezbeđenje fabrike. Da, i tako u stvari ja iz početka nisam ni bila planirana u tom malom timu i mogu vam reći da sam prvo sam zaista bila jako ponosna i bilo mi je jako drago da znam ljude koji tako nešto planiraju. Međutim, bila sam potpuno onako zdrava ljubomorna. Kao, ok, dolazi leto i sad, mislim, ja sedim kući. Nemam s kim da idem, a oni su tamo. Međutim, mi smo se dogovorili, ok, ima nas petoro, popakovali smo se, sredili se i kreću pripreme. Ispostavi se kad ima nas petoro i petoro različitih pasoša i hoćemo da idemo kroz sve te zemlje, do Mongolije ima otprilike 15 zemalja u proseku, nismo uspeli da dobijemo sve vize. Tako da smo onda naš reli započeli čekićanjem ispred uzbekistanskih ambasada u Beču i u Varšavi. Međutim, to smo i nekako pregurali, ali prosto kad nas ima petoro i idemo na oko mjesec, do mjesec dana puta, možda čak i jače, treba tu dosta novca, treba tu dosta i kupiti i hrane i benzine i svega. Tako da je sljedeći onako veliki problem koji se pred nas postavio i zapravo su financije. Kako da skupimo toliki novac. Isprva nam nije išlo. Znači, jedan deo smo uspeli da mi sami isfinansiramo zajedno sa našim porodicama i prijateljima. Međutim, jedan značajan deo u novcu i stvarima smo zapravo dobili od sponzora. Ali to je išlo jako, jako teško i jako sporo. Novinari su svi bili zainteresovani za nas, išli smo na televiziji i u radio emisiji i pojavi nam se slika u novinama i to je stvarno sve zanimljivo. Međutim, kad pošaljete mail kompaniji i kažete dobar dan, mi bismo da idemo na dobrotvorni reli do Mongolije, vozimo ceo auto i sve što date usput, mi ćemo sve odneti, niko vam se ne jede. Mi smo tada tom prilikom naučili zapravo tri važne lekcije. Prva je da budžet nikad nije dovoljno rano započeti da pripremamo. Druga je da entuzijazam pomažu samo prijatelji i porodice. I treći, gerila marketing je zakon za ovakve projekte. U to vrijeme, jedan od najvećih proizvođača mobilnih telefona je izneo svoje rješenje za mape, za korištenje interneta, mapa preko mobilnih telefona i kompjutera. I mi smo to iskoristili kao našu šansu. Srđan je za jako kratko vrijeme pomoću njihovog rješenja napravio program gdje smo mi mogli putem SMS-a u realnom vremenu da postavimo balon na mapi i da nas vide ljudi u Beogradu, u Novom Sadu, u Osijeku, odakle god da nas podržavaju. Od novca koji smo dobili za ovaj mini projekat nabavili smo zapravo ambulantno vozilo. I u stvari, šta je poenta našeg razgovora ovdje, šta bismo mi htjeli da vam prenesemo, to je šta je u stvari za nas putovanje.
Mi smo putovanje naše započeli iz Novog Sada. Pratilo nas je nekoliko drugara od Novog Sada do Osijeka i u Osijeku nas je dočekala divna porodica Kovačević. Oni su nas primili tu noć, a sutradan su nam se pridružili i dva Ivana koje je Srđan pomenuo i mi smo tako krenuli. Srđan i ja smo par, dva Srđana su poslovni poznanici, prijatelji, a Ivane smo upoznali možda par meseci pred polazak. Samo Srđani znaju da voze i voze, nas troje nismo imali ni vozačku dozvolu. Srđan i Ivani znaju kako se kampuje, imaju to iskustvo. Srđan ima neki smart ranac kao sport bili, znači tu sve je onako minijaturno i pokriva sve prilike. Ivani imaju neke lončiće pa znaju kako se konzerve greju na malom nekom aparatu. Mislim, znaju da prostru taj šator, to sve da urade. Mi nismo imali šator, a spakovali smo se kao da idemo u rezort. Računali smo 20 dana, dobro, 20 majica, 20 pari čarapa. Poneli smo čak i bolji duks, kao ako negde izađemo. I onda smo se ovde probudili. Ovo je polazno mesto iz Češke, odakle kreće ceo reli. Pre samog polaska našeg iz Osijeka, posjetili smo SOS Dečije selo u Ladimirevcima. SOS Dečije selo su zapravo čini nekoliko dečijih porodica. Svaka porodica živi sa jednom SOS mamom i ta SOS mama zapravo brine i prati tu decu kroz život. Deca su izabrala svoje igračke, spakovala u ovu zelenu kutiju i predala nam da nosimo do Ulan-Batora. Tamo smo takođe posjetili dečiji kamp i podelili te igračke. Bilo je jako neobično upoznati tu decu, videti kako žive, a još neobičnije je bilo zapravo nositi sve ove igračke do Mongolije. Hvala im puno na tome. I tako mi sad idemo, klackamo se tim našim ambulantnim kolima i stignemo konačno u Mojnak. Mojnak je grad koji je nekada bio vrlo značajna luka na Aralskom moru. Međutim, danas Aralsko more je recimo petina onoga iz 60-ih godina. I nađemo ovog čoveka tu. On je sam za sebe kaže da je čuvar Aralskog mora. Nekada je bio ribolovac, ali sada je njegov brod tu dole nasukan u pesku. On čuva Aralsko more i mahne turistima u prolazu. Takođe, šta smo usput naučili je da su sitnice važne. Mi smo poneli dosta garderobe, očigledno, ali smo poneli i sve one sitnice što imamo po kući, što se stalno vuku, ne znaš šta da radiš sa njima. Ne znam, dođe nova godina, dobiješ kalendar od firme. Dođe neki team building event, ti dobiješ kačket. Odeš u supermarket, dobiješ krpicu ili peškir ili nešto. I sad stalno tako ima tih nekih stvari. Mi smo to sve popakovali i usput smo delili kome smo mogli, ko je hteo, kad je trebalo u određenim prilikama na nekim rampama i tako dalje. Međutim, ono što je bio totalni hit kod ove dece u Mojnaku, to su ove drečave cevčice za vodu. Oni su se oduševili. To nas je naučilo da su sitnice zaista važne. I ono što smo takođe naučili, i to definitivno ostaje za ceo život, to je team play. Ima situacija kad jednostavno ne možemo sve sami, ima situacija kad ne možemo računati na najbliže prijatelje, vernu podršku, prosto moramo voditi računa jedni o drugima. Kako je ovaj reli uticao na nas? Mi smo nakon relija, Srđan i ja, malo promenili i na bolje pogled na naš zajednički život i na naše živote. Definitivno smo počeli više računa da vodimo o sebi, ali takođe i o drugima. Zimsku garderobu nosimo u prihvatilište za stara napuštena lica. Svaki višak stvari što nađemo, što dobijemo, što stigne, nije bitno. Stari toster. Kad ja dobijem napad šećera, podem pa kupim tri kutije keksa i čokolade, pa me posle sramota što sam kupila toliko. Odvajamo, pakujemo posebno u paketiće ili u kese i spuštamo pored kontejner. Uvek ima neko kome to treba. Recikliramo. Kućni otpad odvajamo zasebno u PET, metal i papir.
nosimo jednom nedeljno na reciklažu. Na putu ne jurimo. Prosto, ko jednom stigne do Mongolije, on stvarno nikuda ne žuri. I dok smo se pripremali za ovaj današnji govor, dosta smo oslušali govore i šta drugi prosto ljudi kažu o putovanju, šta je putovanje. Da li je to resort, letovanje ili put u nepoznato. Zašto neki ljudi pasionirano putuju u nepoznato, a ostali idu samo do plaže. I Robin Ezrock na TEDx Vancouveru, on je jako lepo rekao you need to pack the right state of mind. I to je nešto što sa čim se mi potpuno slažemo, a to je zapravo mi za Mongol Rally, za ovo naše putovanje, nismo imali mnogo očekivanja, međutim, ni jedno očekivanje nam se nije ostvarilo. Sve nam je bilo i teže, i prašnjavije, i smešnije. Međutim, da nas pitate sad, jel bismo ponovo išli? Da. I obavezno, i jedva čekamo da se ponovo izorganizujemo i da nam se pruži prilika. Također, još poslednji savjet, praktični savjet na kraju, ko kreće na put, bez ovoga se ne ide. Ovo je duct tape. Hvala lepo.